Dobro jutro kolege ribolovci, ljubitelji prirode. Evo duboko smo zagazili u septembar i samo nas par dana deli od kalendarskog početka jeseni. Došao sam na jezero Mika Alas, pozicija broj 4 sa svojim sinom Vuletom i pokazat ću neku svoju taktiku za jesenji ribolov i još par stvarčica koje vam mogu olakšati boravak na vodi. Sad ovo je treća godina za redom kako u septembru, koji bi u teoriji trebao da bude najbolji period godine za pecanje šarana, na većini voda jako slabo radi riba. Došli smo od 24 časa i imali smo jednu ribu i jedna nam se otkačila, tako da ću sad pitati mog sina Vuleta šta on očekuje do ovog pecanja. Kaži Vule. Nam biti lepo i da upecamo neku ribu. Dobro, ti si već upecao na plovak. Da. Neku malu ribu. Pa ali mogo sam i 3 da ih upecam, ali 2 su mi se otkačile. Dobro. Biće bolje, uvatić nekog šarana većeg, važi? Da. Dobro. Prihrane tiče standardno spod od zrnevlja, sirak, pšenica, proso, uljana repica, konoplja, pojačano sa kukuruzom šećercem, peletom, malo bojla i ovaj put sam koristio Dynamite-ov Tiger preliv, jer obzirom da riba slabije hrani da pokušam da tom maglom malo spustim ribu. Što se tiče mamaca, pecat ću uglavnom na bojle, jagoda, kraba, M1, eventualno neki wafters, krill, mulberry. Ako baš ništa ne bude radilo, probat ću i neki pop-up. Što se tiče opreme kojom ću danas pecati, tu je Carp Pro Rod Pod 6155, štapovi su Nash X Series 12 fita 3.25 libri, mašinice su Ultegra XSE u veličini 14.000, indikatori su Fox RX, swingeri Mate i brzo izmenjivi konektori ProLogic. Na nekih 80 metara sam primetio aktivnost ribe, pa sam odlučio da zaključim štapove na tačno 80 metara i tu da lovim. Idem da bacim par raketa i da čekam nekog šarana. Sad ovako ovdje imam par zanimljivih stvari koje vam mogu jako dobro doći tokom boravka na vodi, bez obzira da li ste na dnevnoj ili višednevnoj kampanji. I počeo bih od ove jako zanimljive pumpe za vodu, koja vam bilo koju kantu, balon ili bilo šta drugo pretvara u česmu, gdje možete oprati ruke, gdje možete oprati neko povrće, hranu, šta god. Ide sa ovim adapterom. Jako je bitno samo da bude ovaj širi otvor. Montira se adapter. Za ovu pumpu imamo Slavinu improvizovanu crevo, koje se vrlo jednostavno i za par trenutaka montira. Crevo probacite, to ide do kraja i onda se to lepo na adapter
električnosti. Ide na punjenje na USB i sad sigurno može da radi nekoliko sati. Uvijek korisna stvarčica bi bila pumpa za dušek. Za dušek koja može da vrlo brzo napušta dušek. Bravo, evo recimo onaj dušek za dvoje napumpa za koliko, jedno 5 minuta. Da, za 5 minuta. Ima ove nastavke u zavisnosti od toga šta treba da se naduva. Da, i onda može ako nam zatreba, ako treba da bude malo deblje, ako je rupica deblje, onda može. Eto vidite kako radi. Evo baš je jaka ova pumpica. Je li jaka uvek? Da, baš si lepo napravio promociju. Dobro. Jednostavno. I treća korisna stvar je još jedna u nizu lampi za glavu koju sam poručio preko Temua, da, po preporuci mog drugara Slobe, koja ima ili snop na daljinu koji sigurno do 65-70 metara jako lepo osvetli da možete da vidite gde zabacujete, a ima i široko osvetljenje da recimo kada prihvatate ribu da osvetlite veću površinu. Na Temuu je bila 2600 dinara, ja sam je za nekom popustu kupio za nepunih 1000 dinara, znači 970 i nešto. Tako da sam zaista fino prošao, može sigurno 3-4 sata da svetli, puni se naravno na USB, tako da je zaista korisna stvar. I uveče je mnogo bila jaka, mnogo je dobro radila. Hvala Vule. Pomogla nam je. Pomogla nam je kad smo adili onog velikog šarana. Da. Jedan prelepi šaran. Prelep šaran. Došao na bojlu M1 ili na krabu, sad ću proveriti. Borio se kao lud. Sad ću da ga izmerim, da vidim koliko ima. Oba. Ajde, poli se. 14,5. Pa nemoguće. Ja bih se zakleo da ima više. Ma imao je više, bre, nemoguće. Ovo nešto nije u redu s vagom. Više ovaj šaran ima. Moram nabaviti neku bolju vagu. Ode. Ode, momčina. U dubine jezera Mikala zgrubi. Baci pet. Evo, dragi kolege, nažalost riba je slabo radila. Koliko vidim, samo u desnoj strani jezera se javljala riba i kolege na poziciji broj 10 su solidno pecali. Ovo sve ostalo baš slabije.
Ali dobro, ja sam se baš fino proveo sa mojim Vuletom. Vule, kako je tebi bilo, sine? Pa bilo mi je lepo, u šatoru je bilo udobno i ovako ovde je mnogo prijatno i mnogo mi je zabavno dok se družimo u prirodi. Bravo, mi. Skoro ti si upecao nekoliko onih malih ribica. Da. I možda ćemo upecati jednu veliku. Ali dobro, za sljedeći put će biti bolje. Da. Evo, baci ga. Hvala što ste pogledali video i do nekog sljedećeg druženja na vodi. Pozdrav i bistro. I ostavite like, subscribe ako hoćete da upecamo ribu. Ćao. Ćao.